Suzana, da li su već krenule pripreme za tu famoznu svadbu koju se ovdje priča već nedeljama? Jao, jesu, još odavno, još pre možda i 2-3 mjeseca, više ne znam ni sama. Naravno, sve se radi onako u hodu, deo po deo, ne možete ni sve odjednom, onda čekate potvrdu gostiju, da li će doći, ljudi koje ste pozvali. Pa onda unutra deca su se isto angažovala, zaista i Daniel i Tijana, ne mogu da kažem da nisu, i oni su preuzeli deo obaveza na sebe, ali mislim da će sve biti evo uskoro gotovo. Baš nam je Tijana rekla, kao ne planiraju veliku svadbu, hoće da tu budu nekako samo najuži prijatelji i porodica. Jel ste se možda pobunili protiv toga? Nisam. Ma oni da u početku, ja ne znam ni da su hteli uz kumove, što kažu, pa kod matičara svi zajedno. Ali kad smo počeli da pravimo spisak onako najuži, pa uvek mislimo ajde samo neki ljudi odobrani, ali oni zaista ne vole ništa veliko, ništa spektakularno, skromni su oboje. I onda na kraju, mislim, proširuje se broj ljudi, prosto ne možete da ne zovete neke ljude gde smo i mi bili na veseljima i pozvani i ispoštovali sve. Tako da, koliko god da dođe, dobro su došli, hvala Bogu, samo da protekne sve u najboljem redu, pa sad... Veselje je jednom u životu, rekla sam i sinu i Snajke, slušaju, sad jednom svadba i više nema. Jel Snajka nekad pita za neki savjet vezano za kuću, za domaćinstvo, možda za nešto drugo? Pa ona je toliko jednostavna jedna devojka da zaista sa njom nikad nismo, ni nazirao se nije neki problem. Kad je neko skroman i kad je jednostavan i pre svega normalan, onda ništa nije teško. Nekad vezano za posao, recimo, koji radi ovdje na Grandu, možemo da pričamo na tu temu kad se zajedno nađemo. Inače, što se tiče svih kućnih poslova, ona je tu ekspert zaista i da skuva i da spremi i da počisti i vredna i pažljiva. Onda sam je možda u početku neke savete vezano za Daniela davala kako šta treba da uradi ili ne treba, ali to su sve sitnice, kao i svaka majka za dobrobit dece i za njihovu sreću. Znate, najljepše i mi smo najsrećniji kad su deca srećni, kad se lepo slažu. Jel se Aleksandra posebno raduje što se brat ženi? Aleksandra, prvo je bila u šoku. Šta, molim, Daniel se ženi? Mislim, to je za nju bilo kao... da je sa druge planete pala. Evo, sad se već privikla i ona se polako sprema i raduje se tome i još uvek ne može da veruje da će brat da joj se oženi. Ali dobro, pošto on već živi skoro 4 godine van našeg doma, privatno žive Tijana i Daniel u svom stanu, tako da već smo se navikli. Kako se slažu inače Aleksandar i Daniel u smislu, jel su jako povezani? Jesu, jako su povezani, iako je velika razlika u godinama, čak 11 godina, ali oni su toliko vezani, to mi je bila najveća želja zaista u životu, da se brat i sestra vole, da se uvek pomažu, da se poštuju, da ne sme da dođe nikad do neke svađe, netrpeljivosti, iako dođe do nekog različitog mišljenja, da se to što pre izgladi, da oni nađu zajednički jezik, jer to nisu stvari za svađu i da neko sa nekim ne razgovara, pogotovo brat ne sa sestrom ili obrnuto. Tako da sam ih učila tim nekim pravim vrednostima i nadam se da sam uspela u tome da se poštuju, jer sutra nas neće biti, ipak oni ostaju, pa onda će oformiti svoje porodice, pa njihova deca treba da se druže i treba da se vole, i to neko porodično druženje treba da se nastavi. Nisu džabe brat i sestra, pa ne kaže se džabe brat i sestra, krv nije voda. Kažite mi, jel se nadate uskoro možda i nekom unučetu? Pa ja sam njima rekla da porade po tom pitanju. E sad oni, znate, mladi, e sad da završimo ovo, imamo sad ovu obavezu, još ovo da završimo, još ovo da nam se ispuni. Ja kažem, slušajte vi, deco, dok vi pravite planove, gore se onaj smeje, pravite to dete dok smo sali ja mlađi da možemo da vam pomognemo i dok smo voljni da vam pomognemo, a posle kako hoćete. Je li se Sale možda umešao u organizaciju svadbi ili je to sve? Pa jeste, Sale je organizovao sve, i restoran, i kompletan meni, sve što treba. Pa naravno, svi smo učestvovali, svako u svom nekom delu, dao je svoj doprinos i bit će to dobro. Hoćete još da nam otkrijete što ćete da obučete za taj dan? Jao, ako mi verujete. Pošto ste uvek onako jednostavni... Pa mislim da ću i na samom venčanju uvek tako biti, ispoštovaću i priliku i mesto i naravno sam povod, venčanje svoje dece. Verovatno će to biti neko delo,
bit će pretoplo i to moramo da gledamo šta ćemo i kako ćemo sa onom vrućinom dok ne uđemo u restoran gde je sve klimatizovano, hvala Bogu, ali dobro, izdržat ćemo.